Ćao ljudi, evo danas na brzinu da vam pokažem novu seriju od Teksa, Super Teks u boji. To su reprinti onih priča, ne redovne serije, nego što su izdali u Almanasima i u Maksima. Ovo je moj recimo iz 2010. a mada imam i ostale. Super Teks, kažem, broj 1, 144 stranice i cena mi je ok, 4,40. Plus naslovnica vrhunska, znači da nije ovako išarana, verovatno bi uveličao i napravio neki poster. U svakom slučaju odlična. Ova priča je iz 1991. iz Maxi Texa, Oklahoma. I ovu seriju sad ja uzimam najviše zbog, zato što je u boji. Ja ovo verovatno imam, negde samo treba da tražim, ali pošto je u boji, ovo ću da nastavim da uzimam. Ne znam do kad traje, pošto kažem nisu reprinti redovni serija, tako da ne znam tačno koliko će da izlazi, da koliko će biti brojeva, ali za sad uzimaću, evo broj 2, nastavak ove priče u decembru, također naslovnica lepo izgleda, plus i ovdje tekst odličan. U svakom slučaju, reprint ne redovni serija od Teksa u boji, odlično. Posle, samo još da vam pokažem, redovni tekst broj 733, ratnici iz Tundre, tekst i Jim Brandon, priča zanimljiva, tekst u Kanadi. Volim ove priče kad tekst putuje, crtež odličan, priča zanimljiva, znači ovo je uživancija da se čita. Tekst je stvarno najbolji Bonelijev strip, barem ovdje. I najviše prodavan. U svakom slučaju ovo je baš lepo bilo za čitanje. Šteta samo što kod nas ne izlazi ovako češće kao ovdje. Plus nastavak za sljedeći broj, isto kad pogledam samo naslovnicu, meni ovo izgleda nešto vrhunski. I ovdje reklama za ovaj prvi broj Super Teksa. U svakom slučaju, redovna serija odlična. Ja idem za kraj, samo da vam još pokažem nedeljno izdanje reprinta ovog Mr. Now broj 54. Za sad nigde niko ništa ne pokazuje da će da se nastavi, da li neće, ide do broja 60. Šteta za ovo, ja kažem, svaki vikend čekam da vidim neko obaveštenje da će biti nešto ili neće, ali za sad nema ništa, šteta. U svakom slučaju ovo je odlična serija. Ne znam da li je izašao broj 3 od Pergama. Vidio sam da ima broj 2, broj 3 za sad niko ništa ne spominje. Bilo bi šteta da ne nastave. U svakom slučaju odlično je ovo. I za kraj, samo još da pokažem najbolje priče Zagor 98, još dva broja, ovo se zna da se završava posle broja 100, šteta, ali dobro, meni za novčanik je ok, pošto kažem ovdje je 7 eura nedeljno za jedan strip, tako da, u svakom slučaju, još dva broja i ovo je gotovo, ali odlična serija. Ajde sad da mi ne pokazam. U svakom slučaju, to je to za ovaj kratki video. Pozdrav ljudi!